Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i seći ću ga na veće komade. Meso isecite na veličinu tegle. Isekla sam meso na veličinu tegle i sada ću pripremiti mešavinu začina. Stavit ću 2 supene kašike soli. So ne smete izostavljati. Pola kašičice bibera, kašičicu korijandera, kašičicu ruzmarina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i usitnit ću 3 čena belog luka. I sve ću začine promešati. I uvaljat ću meso u začine. Sada su mi potrebne čiste i oprane tegle. Koristite tegle sa širokim otvorom da biste mogli da izvadite meso iz tegle. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i 1 list lovora. Meso stavite u teglu i sabite ga da istisnete vazduh. Evo ovako i tako napunite i ostale tegle. Vrh svake tegle prebrišite sa sirćetom. Zatvorit ću tegle. Potrebna mi je 1 šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Šerpu ću napuniti sa vodom. Vodu punim do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti. Kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I evo nakon 3 sata kuvanja, meso je gotovo. Poklopit ću i ostaviti da se potpuno tegle ohlade u ovoj vodi. I evo tegle su se ohladile, meso se kuvalo u sopstvenom soku i sada ćemo otvoriti teglu da vidimo kako je meso ispalo. Otvorit ću teglu i evo zašto je bitna tegla sa širim otvorom, da meso može lakše da izađe. Meso je izuzetno ukusno i sočno. Poslužite uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ovako pripremljeno može trajati 1 godinu dana i duže. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!